da kažem jednostavno u proteklom periodu, tokom cele godine, koliko smo do sada imali 7 sednica, mislim da je u suštini proteklo sve normalno i u nekoj, da kažem, normalnoj atmosferi, zavisi od sednice do sednice, zavisi od pitanja koje su bile na samoj sednici, tačaka dnevnog reda, a današnja sednica mislim da je protekla iznenađujuće loše u startu, zatim kasnije je bilo sve u nekoj normali, a to se videlo danas nepoštovanje rada same Skupštine, nepoštovanje poslovnika i bahatog jednog ponašanja, vređanje i tako dalje. Mislim da građani svi koji su glasali za takve ljude, ako vide koji su to sad i danas bili, mislim u budućnosti ja im preporučujem da to sigurno ne rade, jer od takvih ljudi možda samo očekuju nešto loše u ovome gradu. Nikakav napredak sigurno neće biti vezano, ako oni budu na vlasti, kao što su danas u nekim izjavama, već da sami urade ono što misle, a to je da glasaju za one ljude koje će perspektivno raditi za ovu sredinu. Mislim da govoriti o planovima javnih preduzeća, preduzeća koje imaju dobit za retkost u Srbiji, možda se, da kažem, na ruke, na broje, na prste, koliko njih ima dobit, mislim da je stvarno ne bi trebalo da ima nekakve diskusije. Prvo i osnovno, odbornici ne mogu nešto da usvoje ili da ne usvoje. Oni mogu da vrate program za nazad nadzornom odboru, a taj nadzorni odbor da uskladi ako nešto nije usklađeno, pa dostavi ponovo Skupštinu na razmatranje, odnosno usvajanje ili ponovno vraćanje. Znači, to je neki princip, ali mislim suština svega ovoga jeste da su sva naša javna preduzeća za našu sreću i sreću svih građana uspešna i da mi za sada nemamo nikakvih problema. Ovde se govorilo o nekom povećanju cena. Čuli smo od 2011. godine nešto nije povećano. Svi znamo troškovi kakvi su usledili na svim nivoima, pa normalno da usledi nekih 5 ili 3 ili 10% maksimalno, a ne kao što su pojedinice se izražavali kao da je to ne znam šta neki smak sveta i tako dalje. U stvari, to je za parkiranje, a ne za kupovinu životnih namirnica. Onaj koji voze auto, mislim da može 10% da plati povećanje cene toga parkinga. Ja u suštini svim tim javnim preduzećima čestitam na njihovom uspehu, baš zato što ih je malo u Srbiji koji tako uspešno radi. Čestitam normalno i javnim ustanovama na njihovom radu, dosadašnjem radu. Mislim da su oni izvršavali svoj deo posla onako kako je predviđeno budžetom, zakonom. Do sada mi nikakve primedbe nismo imali. Mislim, to je jedna standardna procedura usvajanja Skupštine, programa Skupštine grada. Tu je mahom zakonom regulisano. Ako nešto ne znamo, nama će revizija koja je tu non stop prisutna reći to i to mora da uradimo, ali neka, kažem, procedura postoji i na osnovu toga mi moramo da usvojimo i takvu vrstu programa same Skupštine, kao i za sve ostale javna preduzeća i ustanove kulture. To je jedna zakonska norma koja se mora ispoštovati. Želim samo ovom prilikom da još jedan puta, mada sam malo pre rekao, svim našim građanima čestitam današnji dan, dan grada, zatim novu godinu i sve praznike koje idu, Božić i sve ono što će biti u narednoj 2018. godini, da dožive dobro zdravlje, sreću, normalno i vama takođe ovde prisutima. Hvala vam.